Dobro večer, poštovani gledalci, ja sam Dejan Jelača, vi gledate 30 minuta. Moj večerašnji gost je rođen u Zagrebu, on je novinar i TV voditelj. Od prošle godine mu je poveren posao stalnog prezentera Dnevnika 2 Radio Televizije Srbije. Kako je biti u timu koji realizuje najgledaniju informativnu emisiju u Srbiji, reći će nam moj gost večeras i prijatelj Branko Veselinović. Dobroveče, dobrodošao i drago mi je da si kod mene u emisiji. Znam i da si bio malo u Americi i nismo se tamo sreli, ali zato smo se sreli u 30 minuta i hvala ti što si odvojio vreme za moju emisiju. Hvala tebi, a da ne zaboravimo, mi smo ušli na ista vrata televizije 2001. godine. Jeste, ali to sam planirao da pričam. I to je da razlog zašto sam prihvatio tvoj poziv. Hvala ti, Branko, hvala ti. Pa znaš kako, Dnevnik 2, to je definitivno najgledanija informativna emisija i sam znaš i onako, čini mi se kad si krenuo to da radiš, znam, dugo si u poslu, nisi imao tu neku tremu, ali čini mi se onako vrlo odgovoran posao. Kako izgleda raditi Dnevnik 2, Radio Televizije Srbije? Odgovorno. Da. Zaista odgovorno. Ti si neko ko na kraju prikazuje ono što su ljudi celog dana radili, više stotina ljudi iz produkcije, novinara i tako dalje. Dakle, ti si samo taj poslednja karika u lancu i ja to gledam na taj način, zato što ako ja izneverim njih, nisam dobro radio svoj posao. Zato je odgovornost veća i svakako jeste, zato što je najgledanija informativna emisija u našoj zemlji. Imaš puno iskustva, već to ti nije neke, ono uvek kažem, i dok gledam kako radiš Dnevnik, čini mi se da si onako, to radiš vrlo onako, što kažu glumci, da klizi i lagano, a naravno, niko ne zna šta je iza toga i da je veliki rad i trud uložen u svemu tome. Zaista, kako izgleda stvarati informativnu emisiju koja je najgledanija u Srbiji danas? Ti, kako izgleda cijel taj proces? To me zanima. Izgleda vrlo stresno. Ja mogu da pričam samo o mom segmentu posla, ali zaista to su neke stvari koje se pripremaju napred, koje se planiraju, koje se organizuju, a uvek nešto krene i po zlu i neplanirano i na kraju svi pokušavamo da izvedemo to na najbolji mogući način. Pre nekoliko dana imamo i novu vladu, je li tako? I vrlo se dobro sećam kako je bilo stresno taj dan biti na poslu i naravno mojim kolegama, novinarima, urednicima, Dnevnika, meni i tako dalje. Tako da, kogod se bavio kolektivnim sportom, zna šta znači biti timski igrač, tako izgleda i stvaranje Dnevnika. Ako nešto zafali ili ako neko podbaci, krajnji rezultat će se videti, odnosno to će videti gledalci. Sad, da krenemo nekim redom, čini mi se. I uvek čitam neki intervju tvoj posljednji za, čini mi se, Večernje novosti ili tako nešto. Kažeš negde da si osuđen da budeš onako najmlađi uvek. Pa tako si i prvi razred krenuo jednu godinu, čini se, pre... Sa šest godina. Pa si onda sa 19 godina počeo da radiš na BK televiziji. Pa si sada najmlađi prezenter na Dnevniku, ili tako? Da ne zaboravimo, od početka sam najmlađi u mojoj porodici. Dobro, to je u stvari nešto što me prati od početka, pa sam navikao. Dobro. Ne znam zašto je to tako, ali očigledno takva mi je karta, horoskop, kako god hoćeš. Ja se ne žalim. Kad sam bio mlađi, bilo mi je iskreno dosadno, bio sam nestrpljiv, hteo sam da krenem u školu. I onda normalno da sam bio svugde i u muzičkoj školi, i na plivanju, i svim tim vanškolskim aktivnostima sam bio najmlađi, ali nekako posle shvatiš da ta godina koju si dobio na početku je zlata vredna, zato što mi svi negde lutamo, tražimo se gde ćemo, kojim putem da krenemo, pogotovo posle srednje škole ili posle fakulteta, svakom je potrebno malo vremena i meni je ta godina zaista došla jako, jako dobro. Sad, ono što imamo zajedničko, a jeste malo pre si spomenuo, jeste da smo se davne, ja ne znam koja je to tačno godina bila. 2001. 2001. Dobro, hvala ti. 2001. prijavili na audiciju za BK televiziju i prošli smo i bili smo zajedno u grupi. Primio nas je Aleksandar Tijenić tada i onako pre nego što malo krenemo o tome kako se sušto odlučio da dođeš na tu audiciju, se prijaviš, koje su tvoje onako sećanja na Aleksandra Tijenića? Sećanja su na nekog ko je mnogo znao u ovom poslu, ko je bio veoma, veoma strog, koji je dao nama u to vreme neke savete kojih se i danas držimo, a nismo bili svesni koliko je to značajno.
Ja govorim, dakle, o profesionalnom delu njegove karijere i odnosu sa nama. Bio je veoma tvrd, bio je veoma, veoma oštar. Međutim, umeo je i da pohvali i da nagradi, ali je stvar u tome što je veoma bitno da ti kada dođeš sa 19-20 godina imaš nekog koji je autoritet i koji može da ti pomogne i kome ti možeš da veruješ. Na taj način smo i mi gurnuti u vatru, sećaš se i sam. Promenili smo i nekoliko redakcije i tako dalje. I to je bilo veoma značajno iskustvo. Ja tek kad sam otišao sa BK televizije, shvatio sam koliko smo imali sreće zato što su sa nama u to vreme radili. Radili su kolege novinari, radili su lektori, radili su ljudi iz produkcije da nam objasni, da nas uvedu u taj svet, što je veoma značajno. Bojim se da danas nema vremena više za tako nešto. Nema tolerancije, nema sredstava, novca da ti nekog pustiš na takav način, nego posle nekoliko meseci kažu, a, nema tu ništa. To je šteta. Zato što nismo mi svi rođeni naučeni, imamo određenu dozu talenta, međutim treba raditi na tome, intenzivno. Mi smo bili u prilici da tamo radimo mesecima pre nego što smo se pojavili na ekranu i onda malo po malo smo ticali sve veću odgovornost i imali smo što veći prostor u kome možemo da delujemo. Sećaš se kako smo radili za onim okruglim stolom gde smo predavanja imali i gde smo imali časove dikcije kod Race Kneževića. Race Kneževića, tako, mog profesora posle na Akademiji glume, mislim, pre... Divan čovjek. Divan čovjek i onako zaista čini se temeljno smo radili i onako smo svi uplašeni bili, sećaš se i toga, to je onako bilo meni onako stravično sve izgledalo. Sada kada se setim je simpatično, ono vreme je bilo... Ono vreme nije, boga mi je prijatno bilo, sećaš se i sam. E, sad, kako si se odlučio da se prijaviš na taj casting? A slučajno, koji je sve u životu što ti se desi krupno i značajno, ja mislim. Zaglavio sam se na saobraćajnom fakultetu, posle prve godine shvatio sam da to ipak nije ono čime ja želim da se bavim u svom životu. I posljednjeg dana konkursa za BK televiziju, ja nekako sam se konsultovao sa mojima i rekao, video sam ovaj konkurs, možda da probam, zato što se moja sestra u to vreme već 10 godina profesionalno bavila novinarstvom i bila je novinar Raija u Rimu. I ja sam računao, ona može meni da pomogne savetima, a i neće mi biti ništa ako probam. Sa 19 godina možeš da probaš i možeš da si igraš. Nisam mislio da će to biti toliko ozbiljno i da ću stići do ovde. Iskreno. Kada je bio konkurs, kada je bio casting, sećaš se, bilo je nekoliko krugova koje smo prolazili, bilo je oko 5000 ljudi. Ja se sećam da kada sam... Koliko je baš primljeno tada? Nešto 15-20? 20 pro nas, da. I sećam se da su svi ti ljudi bili po nekim sekcijama, novinarskim, literalnim, novinarskim... Glumci, bili su glumci. I tako dalje. Ja sam se u jednom trenutku pitao, Bože, šta ja radim ovde? Ja nemam nikakvo iskustvo, niti sam bio u nekoj sekciji, dobro, sviram instrumente, bavio sam se sportom i tako dalje, ali na kraju sam shvatio da oni nisu ni hteli da uzmu ljude koji imaju neko iskustvo, nego su hteli da uzmu nekoga koga mogu da oblikuju, koga mogu da uče i da usmere, a ne već da otklanjaju neke greške koje su se ukorenile, tako da kažem. Prava audicija u stvari je bila sa, da li je to prvi, drugi, treći krug, ja to nisam siguran, ali Aleksandar Tijanić nas je ispitivao pred kamerama, ja ne znam da li se ti... Jest, da, to je već ko je bio i onda... Jest, čitali smo, razgovarali smo i onda se to sve snimalo i analiziralo i tako. Da, vrlo onako zanimljiv proces. Sećam se jednog trenutka, ja ne znam koji je tvoj put tačno išao kroz BK televiziju, ali moj je bio ovakav, da sam ja prišao jednom njemu i rekao, ja bih volao da radim kulturu i tako dalje. On kaže, e, dobro, ideš u sportsku redakciju. I onda me gurnu u sportsku redakciju. A kako je tvoj put išao? Šta si prvo uradio na BK televiziji? Ja sam nekako od početka bio dodeljen informativi. Sa nekim izletima u zabavnom programu u ovih 13 godina karijere, ali informativa, da li je to sad nekako stoji na meni. Ali je stvar u tome što se sećam da smo prvo krenuli kod Sonje Drobac u redakciji Roletna. Miloš i ja, Miloš Milovanović koji je sada na B92 i tu smo sticali iskustvo jedno mesec dana, radili smo i prve novinarske zadatke i priče i nakon toga došli smo na ideju da obnove emisiju koja se zove Ukrštene reči i to je jedan biser u mojoj karijeri, nisam ni shvatio koliko je to bilo značajno na početku, tek sada u stvari, ući u ekipu gde su bili Zoran Đokić koji nam je obezbeđivao sav materijal sa satelita koji sada radi za Al Jazeera International u Kataru. Nemanja Vranković koji je bio naš, da tako kažem, prvi
otac i pravi urednik na televiziji, on je zamenik direktora Studija B sada, Miloš Milovanović, je radio tu emisiju i ja sam radio tu emisiju. To je trajalo 3-4 godine i mi smo bukvalno imali svoju jednu malu oazu. Mm. Prikupljali smo priloge, informacije i događaje iz regiona, iz jugoistočne Evrope, dakle, bivša Jugoslavija, mm. i Mađarska, Rumunija, Bugarska i Grčka. I to je bilo nešto kao, kako da, ako mogu da uporedim, jedna divna osnovna škola. Mm. I dan danas se mi okupljamo i viđamo i dopisujemo, ako nismo tu. I to ću zaista uvijek nekako nositi kao posebno sećanje. Paralelno sa tim počeli smo da radimo kao novinari na terenu za Telefakt. Mm. I ja sam, dakle, prošao maltene sve te stvari od, kako kažu, od pijace do skupštine. Da. I sticao sam iskustvo u isto vreme kao prezenter naslova i Telefakta. Telefakt. Pred gašenje 2006. ja mislim već i krajem 2005. sam ušao u prime time Telefakt.